Na finalu matematičkog takmičenja Kengur bez granica održanog u Kragujevcu, đaci iz Niša osvojili su 33 medalje. Najviše medalja i među osnovcima i među srednjoškolcima osvojili su učenici gimnazije Svetozar Marković, a u Niš je stiglo ukupno 6 zlatnih, 9 srebrnih i 18 bronzanih medalja. Najviše zlatnih medalja osvojili su učenici gimnazije Svetozar Marković, Tadija Đokić, Petar Stojiljković, Dušan Stojković, Strahinja Svrzić i Lena Joković. Deco, svi ste pozlatili vašu školu u Kragujevcu. Lena, kako je sve to izgledalo i jesi očekivala zlatnu medalju? Pa moram da priznam da nisam. Pošto ovo je finale takmičenja Kengur bez granica i u suštini plasiraju se oni koji dobro urade prvi nivo, a na prvom nivou sam imala srebro, tako da ovo je svakako prošlo bolje nego očekivano. A Dušan? Pa tako, otprilike, kod mene čak na prvom nivou bila bronza, tako da je još manje bilo očekivano, ali desilo se. Tadija, ti nešto ćutiš. Je li ovo prva zlatna medalja? Pa, na ovom, kako se zove, na osnovnom nivou sam imao isto bronzu kao Dušan i došao sam, da kažem, isto do rane. Da. Kažite mi, deco, je li vaše interesovanje za matematiku dovodi do ovakvih rezultata ili je malo i udeo škole koja je zainteresovana za svoje đake da im pomogne da postanu vrh u ovoj oblasti? Pa mislim da su oba značajan uticaj. Škola naravno pomaže dosta. Svo troje smo u specijalnom odeljenju za obdarene učenike za matematiku i profesori u njemu su dosta posvećeni od profesora u, na primjer, prirodnom matematičkom odeljenju. Tako da veliki su podsticaj tokom takmičenja i tokom priprema zaista. Je li teško, Dušane, u toj vašoj gimnaziji biti najbolji matematičar? Pa, teško je uopšte u gimnaziji, a kamoli pa biti najbolji matematičar. Tako da jeste, recimo. To je specijalno odeljenje, je li tako, Tadija? Da. Ne znam šta da kažem iskreno. Šta se uči u tom specijalu? Po čemu se ono razlikuje od ostalih? Pa, to odeljenje dosta forsira, da kažemo, prirodne nauke, generalno matematiku, fiziku, informatiku. I rekao bi da odeljenje kao ima ogroman uticaj na naš uspeh i da je dosta njeno forsiranje matematike uticao na to da postignemo ove rezultate. Ja pretpostavljam da svima vama ovo nije prva medalja i da ima puno nagrada u proteklom periodu, je li tako, Jana? Lena. Lena. pa da, svakako. Mislim, često ko učestvuje na jednom matematičkom takmičenju, učestvuje na ovim zvaničnim i na misliši takođe, a sva su ona slična na neki način, tako da i ja sam na njima. Šta ova deca matematičari nameravaju sa svojom matematikom u budućnosti? Jel će to biti poziv? Pa, bit će neko možda programiranje, IT inženjerstvo, veštačka inteligencija i sl. Iskreno, nemam plan. Nemaš plan? Nemam. A Lena? Lena ima plan. Da, pa ja sam sada završila četvrtu godinu, tako da planiram da upišem softversko inženjerstvo, kao što je Dušan rekao, opet neko programiranje u Beogradu na elektrotehničkom fakultetu. Profesore, da vas pitam, šta vi radite ovoj deci u vašoj gimnaziji da su uvek najbolja? Evo, njih troje su zlatni, ali imamo još dva zlatna dečaka, je li tako? Da. Danas su bili sprečeni da gostuju Petar Stojiljković, on je učenik drugog razreda specijalnog matematičkog odeljenja. Petar je u petnici, a Lazar Kolundžija je naš osnovac. U školi imamo, podsećam, i specijalno matematičko odeljenje za sedmi i osmi razred. Lazar Kolundžija je učenik osmog razreda i on je osvojio zlatnu medalju i to sa maksimalnim brojem poena i bio jedan od dvojice učesnika uopšte od prvog razreda osnovne do četvrtog srednje, kome je to pošlo za rukom da ostvari baš maksimalan skor. Lazar je danas na takmičenju iz programiranja, zato ovde nije sa nama.
Jeste uspeli da popamtite srebrne i bronzane s obzirom da ste opteretili mozak zlatnim medaljama? Pa mogao bih da probam. Šestoro učenika osvojilo je zlatnu medalju, šestoro njih srebrnu, petoro bronzanu, evo. Čisto ima ih iz svih razreda, kako osnovaca, tako srednjoškolaca. Recimo, srebrne medalje osvojili su iz osmog razreda Dimitrije Atanasković, koji je takođe na važnom takmičenju iz programiranja, kao i Lazar Kolundžija. I od srednjoškolaca tu su iz drugog razreda Ana Ilić, Strahinja Jovanović, oni su učenici drugog razreda. Iz trećeg razreda srebrnu medalju su osvojili Strahinja Svrzić i Aleksandar Milošević, i iz četvrtog razreda Andrija Živodinović. I osim toga još šest bronzanih medalja. Da ne zalazimo u detalje, je li tako? Meni, profesor, ova deca, sva ova vaša deca liče na pečat i potvrdu na celokupni vaš rad u gimnaziji Svetozar Marković i trud koji ulažete godinama unazad da ih napravite ovakvima kakvi jesu. Oni su jako talentovani. Na ovom takmičenju možda i više nego na ostalim takmičenjima iz matematike, baš taj moment dolazi do izražaja, odnosno moment da prilično brzo misle. Dakle, ovo jeste takmičenje koje možda najviše testira logičko-kombinatorni način razmišljanja, ali i brzinu razmišljanja. Koncept takmičenja ima 30 zadataka, odgovori su ponuđeni, vi treba da zaokružite tačan odgovor, ali do tačnog odgovora teško možete da dođete ukoliko ne rešite problem. Podsećanja radi, na mnogim međunarodnim olimpijadama imamo učenike koji su se vratili takođe sa medaljama. Ja sam i sam bio đak tog specijalnog matematičkog odeljenja, bio sam đak druge generacije, ove godine upisujemo 33. generaciju ovog odeljenja. Vi ste povukli nogu. I iza srednjoškolskih uspeha učenika ovog odeljenja je preko 100 medalja na olimpijadama iz informatike, pre svega matematike, fizike, astrofizike, i to međunarodnim olimpijadama, gde su bili učesnici, odnosno u timu ekipe Srbije, ali zapravo ne završava se na tome. Ono što ovo odeljenje pre svega nudi je jedan drugačiji sistem rada, tako da imamo jako puno učenika koji nisu naročito dobri takmičari, ali kasnije na studijama zapravo se vidi da je ulog u njihovo obrazovanje bio pravi time što su bili učenici ovog odeljenja, i oni mahom na tehničkim naukama, na matematici, mahom su najbolji studenti po komentarima tamošnjih profesora. Ovakva deca su najbolja na fakultetima, reče njihov profesor, a neki od njih, bogom, stignu i do Kembridža i Oksforda. Žarko Ranđelović i Anđela Šarković, koji su nekada sa nama sedeli na ovom mestu, danas su doktorandi na Kembridžu, dok je Aleksa Đakčević, takođe olimpijac gimnazije Svetozar Marković, od prošle godine student na Oksfordu. Pravo da vam kažem, ja sam se ove sedmice umorila od osvojenih medalja učenika gimnazije Svetozar Marković. Toliko ih je bilo najboljih na raznim takmičenjima. Kako li je tek njima koji te medalje treba da zasluže? Zato razmislimo dobro pre nego krenemo sa rečenicom: današnja mladež, pa po današnjoj mladeži osujemo paljbu. Sve je u oku posmatrača, reče neko pametan. Zato vodite računa koga i koju mladež posmatrate i posvećujete joj pažnju.